Studio je prepoznatljiv upravo po tome što je na platima umetnika koji su ovdje izgledali vrlo prisutan nacionalni izraz i pečat nacionalnog. Nekako smo imali sreću da u opisu Bele batika objedinimo sve ono što krasi konceptualni izraz Trnavca, a to je moderna umetnost sa jednim javnim pečatom nacionalnog. Iz zbirke pisane za 44 dueta, to jest 44 dueta za dve violine, Snežana i ja ćemo večeras izvesti jedan mali lični izbor, tri dueta koji su po nama nekako najlepši i najprimamljiviji i upravo za izvođenje u ovom prostoru, a to su slovačka narodna pesma, Pizzicato i arapska igra. Thank you.